čemu? Ajde. Poljubac mi jedan fali. Imaš mamu, njoj se žali. Poljubac bih na dva sprata. Ja ti mali nisam tata. Djevojčice nisu više ono što su bile. Prva molba da se piše, nema za mnom cilje. Ti si... Najljepša si. Najljepša si ti u školi. Vidi pantome na vama. Sam ti malo žote na zemlji. Kao sunce. To sam ja nešto, jel? Ođe. Jel još? Još. Još? Možda nisi baš za uopravzu. Pa nisam ih ni opravili, smo snimali. Čekaj, kao sunce. Nisam zadnje rekao. Kao sunce samo oči. Kao sunce samo oči tvoje sjaje. To se poljubac daje. E, a tebe? Ne vodim.